Evo jedna velika preporuka za kupanje sada kada je vrelo. Pitanje je Peskara u Zrenjaninu. Brzo se ako dođe, ima parking. Ono što je dobro jeste da je sve besplatno. Imaju suncobrani, besplatni su, samo dovoljan vaš peškir. U okviru kafića samo treba piće da uzmete. Koje je točeno pivo, vidjela sam 280, a piće 250 sok. Imaju pljeskavice 350 dinara, limonada 100 dinara, krofnice mislim da je oko 200 dinara. Plitko je, tako da može lepo i djeca da se kupaju, bez mišića. Topla je voda, jako je prijatno, osvežavajuće. Parking isto imate odmah tu iza, u blizini. Hlad prirodan, tako da izvolite, dođite.